Ja mislim da je jako dobro i za mladiće i za devojke da u nekom svom odrastanju naiđu na starije ljude. I mladići na starije žene i devojke. Prosto, ne to sad da... Malo da probaju. Nije to sad pitanje probati, nego je u pitanju da ćete možda nešto malo više naučiti.